Ćao drugari, moj ime je Zoran Drobnjak iz NLP Trening Akademije. Tema današnjeg videa jeste stres i kako ga nemati. Evo mali uvod, juče smo baš radili na NLP treningu temu strategija i došli smo do toga da sva ponašanja koje imamo s polje ili iznutra pokreće određena strategija. Znači, tačno određena strategija u nama pokreće naše ponašanje s polja i iznutra. Ponašanje unutra su sva osjećanja koje imamo, sva stanja koje imamo, sve misli koje imamo, sve naše otprilike i slike isto možemo reći, sve naše doživljaje su pokrenuti sa određenom strategijom. Stres je takođe jedno od naših unutrašnjih ponašanja, tako da mi takođe imamo strategiju sa kojom pokrećemo stres u nama, sa kojom pokrećemo stres, sa kojom održavamo stres, sa kojom činimo da taj stres traje, tako dalje. Znači, evo kako da ne kreiramo stres, odnosno kako da nemamo stres u našem životu, imamo jedan jednostavan recept, a to je ne trebamo da ga kreiramo. Znači, za početak trebamo da stanemo sa kreiranjem stresa u našem životu. Jednog momenta, kada stanemo sa kreiranjem stresa, nećemo ga ni imati. Bukvalno smislu reči, stres može da bude u našem životu nula, znači da ga ne postoji ni u kom kontekstu, ni u kom momentu. Evo, za početak bih rekao da je to moguće. Očito mi dolaze onda ljudi koji imaju puno stresa u životu, pa onda koji kažu ja imam u životu stresa 7 ili 10 ili nekako živi sa stresom i sa tim stresom. Imam čak i jako uspešni ljudi koji imaju puno stresa u životu i onda ima ideju da je uspešan zato što živi sa puno stresa u životu. A u principu ja bih ovdje rekao da ta osoba je uspešna uprkos stresu, a ne zbog stresa. I ove osobi nešto se događa da kad kažem da možemo da učinimo da stres bude nula ili bar približno nuli, neverovatno, da mu je prvo neverovatno, čak i ako želi da bude da živi život bez stresa, da mu je neverovatno da je to moguće. Prvi momenat, sledeći momenat, nije ni siguran da li želi da živi život bez stresa. Toliko nam je stres ušao u sve pore našeg života, u sve pore našeg ponašanja, da nismo sigurni da li bismo uopšte imali ta ponašanja ako ne bi bilo stresa u životu. Ali evo, ako neko ima ideju, hoću da uklonim stres, hoću da živim bez stresa, hoću da živim u balansu, za početak je dobro znati da je moguće. Znači, mi možemo da živimo totalno bez stresa i recept je jako jednostavan. Baš zbog toga što je apsolutna kontrola nad tim da li imamo stresa u životu ili nemamo, u nama. Znači, ni u kome drugome, samo u nama je kontrola nad tim da li imamo stresa u životu ili nemamo. Evo, suprotno ovom mišljenju koje ja sad izgovaram ovde, je nešto što ajde da kažem, na koji način većina ljudi razmišlja, a to je nervira me ovaj ili onaj, ili stres mi stvaraju ove ili one okolnosti, ili ovo okruženje, ili kriva mi je baba, ili kriv mi je deda, ili muž, žena, partner, partnerka, prijatelji, neprijatelji i tako dalje, svi oni mi kreiraju stres u životu. A ja bih vam rekao ovde sledeću stvar, a to je da su svi oni su samo spoljašnji stimulus u odnosu na nas, a mi smo ti koji biramo za sebe da li ćemo u sebi da kreiramo stres ili ćemo u sebi da kreiramo bilo što drugo, možda radost, možda ljubav, možda opraštanje, možda uživanje, možda uspeh, šta god mi želimo da kreiramo. Ali evo, neki od nas u nekim kontekstima biraju da kreiraju stres. Rekao bih u vezi stresa još jednu stvar, a to je naučno je dokazano da preko 60% bolesti od kojih ljudi boluju, uzročnik je stres. Znači, glavni uzročnik je stres, preko 60% bolesti koje ljudi imaju u životu. Šta ovo znači? Ovo znači, ako bismo svi mi u nekom momentu odabrali da ne kreiramo stres u sebi,
60% bolesti bi nestalo, ne bi bilo. Znači, stres je nešto što u bukvalno bilo kakvoj situaciji, u bilo kojoj situaciji kreira samo nekorisne stvari. Ne postoji korisna stvar koja se događa od stresa. Šta je uzročnik toga? Ajde da kažemo šta su ti neki stimulusi koji nas najčešće vode na stranu da kreiramo stres u sebi. Ja bih rekao da postoji jedna generalna stvar koja nas onako najčešće vodi ka kreiranju stresa u nama, a to je kada imamo različito naše poimanje kako bi svet trebao da bude, kako bi svet trebao da funkcioniše i onoga šta svet stvarno jeste, odnosno kako svet stvarno funkcioniše u realnosti. Kada su ove dve stvari različite, znači jedno je kako ja želim da svet funkcioniše, kako mali Perica zamišlja da bi svet trebao da bude i kako svet stvarno jeste. Sada, ako postoji gap, iako ovaj gap, ova razlika između ova dva, kako ja mislim da bi trebalo da bude i kako stvarno jeste velika, to onda bude jedno plodno tle za kreirati stres oko ovoga. Pa se onda oko ovoga se nerviramo, pa onda vičemo s kojim pravom, pa zašto to tako, pa kakav sam ja maler da baš živimo u ovakvoj zemlji koja je to ovako, u nekoj drugoj zemlji bi to bilo nešto drugačije, ili kako sam se okružio baš ovakvim ljudima, kad bi oni bili bolji, meni bi bilo mnogo bolje, ili zašto sam u ovakvom sistemu koji ne poštuje moje vrednosti i ono što ja dajem, a nisam u nekom drugom sistemu koji bi poštovao sve to i tako dalje. Ali ovo je najčešće je da kažemo pozicija gdje mi imamo to neko drugačije razmišljanje o tome kako bi svet trebao da bude u odnosu na to kako svet jeste. Ono što nam je mnogo korisnije jeste da spoznamo kako svet stvarno funkcioniše. I kad spoznamo kako svet stvarno funkcioniše, onda tu nema mogu čega da se stresamo. Jednostavno, živiš život, živiš svet takav kakav jeste i plivaš jednostavno u njemu kakav već jeste. I onda kada imamo spoznaju kakav svet stvarno jeste, onda u tim okvirima, u tom svetu, bit ćemo puno efikasniji u ostvarivanju svojih ciljeva, bit ćemo puno efikasniji u, da kažem, iskusiti svet kakav stvarno jeste, a ne našu fantaziju toga što bi trebalo da bude. Bit ćemo puno efikasniji u svemu i plus imamo izbor da nemamo stres oko toga. A ovo što je mali Perica zamislio kako bi to trebalo biti, to je naša fantazija jednostavno. Znači ako bismo ovu fantaziju testirali u realnosti i da kažem dali joj mogućnost da je ovo naša fantazija i hajde da vidimo u realnosti da li to stvarno radi ili ne radi, a ne da je a priori uzmemo kao apsolutnu istinu i da bi sve moralo da bude ovako kako sam ja zamislio, kako mali Perica zamislio da treba da funkcioniše svet, stresa ne bi ni bilo. Pošto mali Perica da ume dobro da napravi svet, već bi napravio dobar svet. Ne bi se ljutio, ne bi se stresao oko toga zašto svet oko njega nije onakav kakav on zamišlja. Tako da potencijalno mali Perica i nije najefikasniji u kreiranju svetova. A oko sebe ima svet koji je već kreiran, koji već funkcioniše, tako da jako ima smisla da istražimo taj svet koji već radi, koji već funkcioniše ovakav kakav je. Tako da evo, još jedan put, osnovni način kako da nemamo stresa u životu jeste da prestanemo da ga stvaramo. Znači, mi smo ti koji kreiramo stres u našem životu, i mi smo ti koji na spoljašnji stimulus biramo u nekim momentima da kreiramo stres u nama, u nekim drugim momentima biramo da kreiramo nešto drugo, bilo što drugo. Evo, spomenuo bi još malkice o jučerašnjem danu. Znači, juče smo radili strategije, kao što rekao, znači, svako ponašanje koje imamo s polja ili iznutra pokreće ga određena strategija, tačno određena strategija. I svaki put kada imamo to ponašanje, svaki put ga je pokrenula identična strategija, najčešće na isti ili bar sličan stimulus, ali identična strategija je pokrenula svaki put to naše isto ponašanje. Tako da dosta onako možemo prepoznati koliko je,
koliko je naš um već programiran, već je programiran, znači za tačno određen stimulus, uvek pokreće tačno određenu strategiju i uvek ima tačno određeno ponašanje unutra ili spolja. Unutra onda kreiramo razne emocije, misli, slike, filmove, iskustvo unutrašnje ili spolja, znači krenemo u neku akciju, znači pokrenuli smo određenu strategiju i krenuli smo u određenu akciju. Dobro je prepoznati da su svi ovi programčići jako promenljivi. Znači, mi možemo da uzmemo ovaj neki programčić koji nam se ne sviđa i da ga jednostavno promenimo ili da ga zamenimo s nekim drugim programčićem. Jednostavno ćemo onda imati na taj isti stimulus neku skroz drugu reakciju ili nećemo imati nikakvu reakciju ako prepoznamo da nam je to korisno. Još jedan brzo spomenemo u vezi stresa, znači stres samo mi stvaramo sa našim strategijama, ako hoćemo nešto drugo, samo promenimo strategije i stresa više neće biti. Znači, moguće je da stresa u životu bude nula. Evo, toliko za danas. Moje ime je Zoran Drobnjak, NLP Trening Akademija. Ako vam je interesantno što ovde pričamo, možete dođite na naše NLP treninge, možete dođite, uskoro ćemo imati školu coachinga takođe, možete dođite na coaching sesije 1:1 ili jednostavno možete da pogledati sve naše ostale filmiće, ima ovde dosta edukativnog materijala. Toliko za danas, vidimo se u sredu ponovo. Ćao!